Kako ste se vas dvoje upoznali uopšte? To je bio jedan super poziv za mene. Evo neka ispriča onda, Matija. Ko je koga zvao? Marija je zvala mene. Spremao sam se tavan za koncert i kaže, sad zvoni telefon, ja molim, poštovanje, ovdje Marija Šerifović, jesam dobila Matiju. Što sam ja rekao, daj, nemojte me. Jel? To je bila moja rečenica, nemojte me. Kaže, Matija, ozbiljno je Marija ovdje, nemoj da se šališ. Ja rekao, pa dobro, kako ja vama mogu pomoći? Teta Marija. Uglavnom, taj razgovor je trajao. Bio je šok za mene, definitivno. Razmijenili smo neke ideje, našli smo se te iste godine, jel, da vidimo neke pjesme koje bi možda mogli ovoga i snimiti. Odnosno, Marija je htjela da nešto pišem. Ja sam tad u tom trenutku pisao i svoj album, pa nažalost nije ništa jako dobro ispalo. Jel' tako? Da, zato što je dobre pesme sačuvao za sebe. Da, normalno, vazda, jedna te ista problematika sa kant autorima. Ali, evo, Pola sunca je Bane Opačić napisao, Marija je čula, Marija me zvala, učinila mi najveću moguću čast da budem gost na njezinom albumu i evo nas pijamo sad skupa. Ludnica, čuli smo kako zvuči, kidate, nema šta. Ko bolje peva od vas dvoje? Ko nas pitaš? E, ja sam bio... Ko ne može? U areni u Zagrebu. Zato što sam čuo, vidi, znači, Marija, nešto pričamo o vokalnim sposobnostima i kako se peva. Matija, tebe se sad čuo prvi put u život, stvarno kidate. Ti si dobro, znači, kao različito je pričati muški pevač, ženski pevač. Ali jako visoko pevač, pa zato kao... A nema to veze sa nekim, kao... Jesi ti najbolji pevač u Hrvatskoj? Ne. Ko bolje peva od tebe? Na broj... Ajde, neki znati dečak. Zanima me, ko? Ajde, tu sad mene zanima. Žak Hovdek, Toni Cetinski. Čuj, ne. Narod je rekao, ne. Struka je rekla. Struka je rekla, ne. Neću brati dalje. Ali, evo, ono što sam ja htio reći. Ja sam bio sad u areni u Zagrebu, slušao Mariju na koncertu i to je za mene najbolje otpjevan koncert kojim sam ja bio. A bio sam stvarno puno koncerta. Pa, dobro, Marija stvarno kida, brate. Tu nema šta da se... Ne, ne, to nije samo kao kida, nego je stav, tehnika, kontrola... Emocija, znači sve. Slušat će vas još večeras